Bo, okej. To može da leči frustraciju na nekom drugom. Ja ovde... Nisam ja ovde jajera, brate. Će me neko... Valentina! Ajde u sobu! Pa da što će... Molim te. Momačke, brate, ajde u sobu. Hoću kući! No šta je, bra? Ja, dečku, ništa nisam uradio. Ne može mene da nabija na kurac, bre, niko ovde. No, burac? No, burac, neće, bre, mene niko da nabija na kurac ovde. Boli me kurac, bre, ne kleči s Mikijem frustracije, ne sa mnom. Okej. Njemu je krivo što sam otišao kod Mikije. Okej, ali ja ono ležim, nisam ni vidio, već sam krenuo bio spavan. Ja, šta će ono, on je mene prvi gurno, razumeš? Ja njemu ništa nisam bre uradio. Da bre, kao ja ga pitam šta ti nabijaš sa kurac, on kao mene nabija na kurac. Žešte mi je da te nabija na kurac? Ne, u misiji rekao ja ga pitam šta nabijaš sa kurac. I on te gura odmah? Da, došao uno mi se tu i gurno me, ja sam onda njega gurno. I krenuli smo tu, razumiš? Jebote, šta radi se? Ne, može tako da se ponašate, bre. Ja njemu ništa nisam uradio. To što ga Miki iskompleksirao, ja nemam ništa s tim, bre. Razumeš? Gdje sad? Nemoš napolje, sad kad je on napolje? Pusma, ne, ma ne, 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 ne idem, bre, pusma. Nemoš napolje, on je samo napolje. Ne, idem napolje, te, bre, tu se. Ne, ne, jebote, ako ti meni tražiš savjet, gde mi je šeki? Hoćeš kod mene na krevet i ja počnem da pričam. Sad ćeš da Ja, znači, ja neću ovde nikom da ćutim. On mene prvi ako gurne, ja ću sigurno da mu uzvratim. Ali, evo, saslušaš? Ne izne sad da se ide da... Ne, nego njemu je krivo što ga je Miki i on mene nabija na kurac. Ja ga pitam šta me nabijaš na kurac, on došao, ne sam siguran. Ja sam njega gurno i krenuli smo... Sve u redu, samo nemoj dalje da ga vređiš i ovo... Nisam ga vredio, tebra, nijednog trenutka. Da, kažem, samo stani sa vređenjem da ne ide dalje. Samo to. Samo to, ništa ti ništa ne govore niko. Pa što mu ja govore? Pa ne, ako on misli da će da se neko njega plaši ovde, to možda misli samo. Gde sam stavio onu vodu? Samo sam ga pitao ko drugi, muški. Ko ti kaže sve u redu? Možda se vidi na snimku da je on mene prvi. Ne, pa šta on mene da vređa, ja da ćutim, šta? Gde mi je voda? Gledaj. Sve u redu, sve si u redu, okej, okay, reaguj. Ništa, ništa, daj se, nemoj da nastaviš. Ne, ja, neću doma sebe, ne može nikuda mi dira. Neka dođe ovde kad ti će bude pusti sada. Sve u redu, poslušaj me, gledaj. Okej, okay, okej. Okay. Znači, veruj. Dobro. Ništa, sve u redu. To. Ne, pa nemoj što je, bro. Samo složio sam Mikija. Pa normalno da sam se složio, te bra. Sad ne priča, sad to ne priča. Prošeta, uda, ispolira. Pričam, Miki se dere na njega. A sada! Razumeš? Da bela! Sad tu da. Najubiženi kosmo. Miljana! Ja objašnjam, reaguzi kako si trebao normalno. Još ga nisam ja čitao. Ja, zato što ste vas dvojica, ne mogu ništa sada kažem. Ne mogu da voli što ste vas dvojica, voli s njim. Sad ga pusti. On tamo ja, svoje nek priča, priča Miki više s njim tamo. Neće da uđe. Ne možeš, brate, meni niko da mafija, bre, te bra. Thank you.
Slepčina jedna, bre, jebem ga usta, ja. Pička je jedna smrljiva. Kuliraj, lagano, brate. Razumiješ? Nabijem ja njega na kurac, bre. Imaš pravo da kažeš što misliš to, ali... Samo sam ga pitao šta nam je nabijem te na kurac, ovo ono... Unosi mi se to i gurno me, te bra, gura mi ja tebe i čao. Dobro, okej, okay, ja podržam kada je gura, gura, dobro, okej. Okay. Ne, šta misliš da se ja neko plašim ovde, razumiješ, to što smo dobri, okej, okay, ja imam ovde muda veće od svih, veruj mi, sa svim ću, sa svakim ću da se popijem ovde. Ma buraz, veruj mi, brate, ja jesam dobar lik ovako, ali... Ja nisam njega bez razloga, brate, samo sam ga pitao šta nabiješ na kurac. Nisam teo da idem tamo u live. Imaš ti to tvoje? Da uletiš stvar. Razumeš? On je već nervozan, reći. On je nervozan, napušio ga Miki, napušio ga. Voli me, bre, kurac što ga napušio Miki. Jebe mi se. Miki do domu i sad ti došao kao... Udario se je jebate, da? Što su Miki? Ne, gurno. Vidio sam da kao... Ovako je za mano. Ja sam legao preko tebe da te ne bi udario. Udario bi ja njega, te bro, ali on... Njega, ali ne, ne, on je, ja. On je mene gurnuo... Sam... A zvijek kako sam go... On je pao na kraj tako što sam ja legao preko njega. Sada je počela bura. Sad je počela bura! Pa gdje bi završio kao mrsijače? Ša? Ne, te bro, ti si samo... Te bro? Samo sam ga pitao šta nabijaš na kurac, bez veze, nisam teo tamo da odem i to je to. I on je tu došao, šta ti meni, šta i gurno me, ja sam njega gurno i to je to. Kako si jak sunce ti, jak si kokoj. Razumeš? I objasni devojci da nema šta da traži tu da te... Dobro. Bez razloga tu, ba, jeba ću ga ja usta, neće mene niko pati. A mi za si ja nekog plaća. E, hvala ti, meni nije žepa, nije žepa, ako hoćete da vas izlome tu, izvoli. Mene boli dupe. Ja sam iz dobre namere rekao da se vratite unutra, a ne da solim pamet bilo kom. Ja sam rekao, znaj bilo namere, samo da ne bi zalutao tanjir nešto drugo. Ja sam iz dobre namere, ti shvate kako god hoćeš. Vi samo trčite tu da lete čaše, flaše i sve to opušteno. I ti, Valentina, na pogrešno mesto, u pogrešno vrijeme. A ja tebi ne kenjam, ja sam iz dobre namere rekao se vratite u sobu, nemate šta tu da budete. Nemo da izlaziš samo napolje. Šta je? Sad je on neko mudanje. Niko te mi izvinjaju. Te bra, si lud? Može onda mafija, naš kome, meni najsigurno. Završena priča, evo vidjeli si i onu noć car i ja, evo sad najnormalnije prolazimo šeta, jedan par drugog, ćao. Možda ne možete biti dobri kao što nekad bili dobri, ali... I svoj posao svoj. Ne, prvi je krenuo na mene, ja ga ne bi dirnuo uopšte. To je to, nabijam ja njega na kurac. Da, bio sam nego preko Kjevića, sad sećam. Ne znam da li sam vidio malo. Što ja obojicu znam... Može on da priča šta hoće. Koga god da zostavljam red, ko obojicu, ovaj će drugi pomisli. Bio si sad u stanu da daš mi ljudi. Nisam ga razumijek, nego ne znam... Ja volim si mi tako. Ne, nego se pažim da njemu ne zasveta što ja njega, razumiješ ili drži. Znači, nekom se sad svi u bulju uđu. Da ne misli, je stao sam neću stvar. Jer su obojice stvarno dragi. Može onda, laje bre, priča šta hoće. Hvala te mu šteta za Kevin. Na koja šteta, bre, si lud? Zbog toga je izgledao tako, a ne da bi ga zadržao. Brate, ja kao bi...